Jedna trećina svih vodopada u Srbiji se nalazi upravo ovde na Staroj planini, njih oko 90. Ako čovek poželi neki da vidi, ne zna koji da odabere. Toliko su lepi, toliko ih puno ima. Ja sam odabrao jedan koji dugo želim da vidim, a to je Tri Kladenca. Pre toga penjem se na vrh Tri Čuke i danas će mi vodič na ovoj avanturi biti Jovan. Ovde ostavljamo vozilo i krećemo, dakle, na vrh Tri Čuke. Toplo je sad ovde, na vrhu duva vetar, tako da nam treba da ponesemo i jakne, dukseve, mažemo kremu za sunčanje da ne bi izgoreli. Dakle, promenit će se sva godišnja doba, čak su i kišu najavili, nadam se da ćemo to da izbegnemo lajcat, šta bude, bude. Uglavnom, pred nama su neka 3,5 km šetnje, ili tako je ovo? 3,5 km otprilike. Dakle, 3,5 km u jednom pravcu, pa 3,5 km nazad do vozila i onda nastavimo dalje. Ništa, spremni smo, tako? Ajmo, vatamo stvari i krećemo lagano, evo bubamara. Na planinski vrh Tri Čuke najlakše je krenuti iz sela Dojkinci. Ovaj vrh je veoma atraktivan, ali i najteže dostupan deo graničnog grebena. Nalazi se na samoj ivici jugoistočne Srbije i pripada području grada Pirota. Na samom početku našeg uspona naiđemo na kolibu koji su nekad je koristila govedarima, a danas služi kao sklonište lovcima, planinarima i ostalim putnicima koji se zadese u ovom kraju. Zatvaramo i mi idemo dalje našim putem. Eno, Tri Čuke gore, tamo idemo. Prolazimo sad delom gde je 2019. godine gorela planina u dužini od čak 15 km. Potpuno je rastinje izgorelo, kleka, jelke, sve četinari su izgoreli. Tako da, ako dolazite u zaštićene predele, tu je uvek zabranjeno loženje vatre. Obratite pažnju, ne ostavljajte smeće, ne ostavljajte staklo, sve to može da uzrokuje požar. Sada kako prilazimo grebenu, vetar počinje baš da duva, sad je hladno. To je ono što sam spominjao, da se menjaju godišnja doba. Ovo, sad će da stane da obučem duks. Baš je hladan vetar. Napolju je toplo ovako, nekih prijatno, baš recimo 23 stepena, a kad se penje ovako pri vrhu, onda je baš hladan vetar. Došli na mesto koje se zove Dejanica. Dejanica, po nekom Dejanu, verovatno. Pa da, Dejanica ili Dejanica, možda sad modernije Dejanica. Aha. A to je bila karaula u vreme kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. S obzirom da se nalazimo odmah pored granice sa Bugarskom, ovo je bila karaula koju je koristila vojska dok je vojska čuvala granicu. I ovde je bio patrolni put, verovatno, išao, je li tako? Tako je, mi nastavljamo dalje na uspon do Tri Čuke, sve patrolnom stazom. Pa patrolnom stazom, aha. Znači, to je greben i to je onda i granica, je li tako? Tako je, greben Stare planine, inače granica, prirodna granica između Srbije i Bugarske. A sve vreme uz greben planine postoji patrolna staza. Dobro, ništa, idemo onda patrolnom stazom dalje. Naravno. Ajmo. Moćno, jako izgleda. Tamo gore idemo, na onaj drugi. To je najviši vrh od Tri Čuke.
Planinski vrh Tri Čuke, kao što mu i sam naziv kaže, sastoji se od tri vrha. Najviša tačka nalazi se na drugom srednjem vrhu. Valja napomenuti da je drugo ime za staru planinu Balkan planina, po čemu Balkansko poluostrovo i nosi naziv. Ovdje sam se sad već fino umorio. Ovaj uspon posljednji je bio dosta strm. Taman da se osvežim. Jazak imuno, savršeno gazirana voda, bogata cinkom, magnezijom i selenom. Osvežava, hidrira i imate na svim NIS-ovim i Gazpromovim benzinskim stanicama. Čim smo se išli malo sa prvog vrha, nema već vetra tako. Toliko je lepo da čovjek ne zna gdje pre da gleda. Ovo poljsko cveće sve miriše livada i menja se sa mirisom borove šume. I vamo s druge strane imamo pogled na Bugarsku. Rekao si da su Tri Čuke specijalni rezervat prirode, tako? Tako je, da. Tri Čuke su specijalni rezervat prirode jer se pored vrhova Tri Čuke nalazi se bor krivulj koji možemo naći samo ovdje u Srbiji. A to je prva kategorija zaštite? Tako je, specijalni rezervat prirode znači da je prva kategorija zaštite, a specijalni rezervat prirode znači da je to mjesto gdje, pored neke zaštićene vrste, da još uvijek nije narušen neko sistem od strane ljudi. Super. Zanima me, je li ima naših planinara, jel dolaze? Pa, dolaze naši planinari, međutim, ne tako često kao bugarski planinari. Jer sa druge strane granice mnogo je veća ta outdoor kultura i mnogo češće ljudi planinare nego u našoj zemlji. Znači, Bugari su tu u prednosti u odnosu na nas? Na neki način, da. Iako je teže sa njihove strane popeti se. Dobro. Treća čuka. Evo ga. Srednja čuka. Hvala ti što si me doveo ovdje. Nema na čemu i svaki drugi put. Hvala ti mnogo. Aj, joj, ali moćno. Baš je moćno. Neopisivo lepo. Sad se nalazimo već na srednjoj čuki koja je najviša od svih. Koliko metara nadmorske visine? Sad smo tačno na 1937 metara nadmorske visine. Dobra visina. A čuka inače na lokalnom dijalektu znači vrh, tako da ako bismo preveli Tri Čuke na italijanski, onda bi bile tri ćime. Ako bismo preveli na srpski, onda bi bila tri vrha. Aha. I ovo je najviši od ta tri. Tako je. Da. Dolina ispod nas je Arbinje. Aha. A granična linija, dakle, s Bugarskom je upravo ovo ovdje, jel? Mi se nalazimo na samoj granici, evo ga ovdje, beli granični stup. Znači, ja sam sad u Bugarskoj. Ti si sad bratko, a ja sam ovdje brat. Znači, sad sam u Bugarskoj, sad sam u Srbiji, sad sam u Bugarskoj. Valjda me neće ovi goniti zbog ilegalnog prelaska, neće, a? Pa, morat ćemo neku vezu da nađemo, te vratimo nazad. Dobro. Ništa, nama je dalje plan za vodopade. Idemo na tri kladenca.
Idemo tri kladenca, dobro. I on se nalazi, čak smo ga i videli tamo dole, tako? Da, tri kladenca se nalazi vazdušnom linijom jako blizu nas, međutim nije pametno i uopšte nije bezbedno spustiti se odavde do vodopada, tako da ćemo ići dolinom, rečnom dolinom sve do vodopada. Dobro, dobro. Ništa, uživamo ovde još par trenutaka i krećemo nazad da stignemo do mraka, može? Naravno. Ajmo se sakrivo malo od vetra ovde. Pogledajte ovo, neopisivo lepo izgleda, baš neopisivo. To je treća čuka, ona je nešto niža od ove druge na kojoj sam ja trenutno. San snova. I evo nas u srcu čuvenog Arbinja, tako? Tako, u samom centru Arbinja. Jedna od više staza koje počinju odavde jeste ka vodopadu Tri kladnice. Dobro, koliko imamo do vodopada samo? Koliko je duga staza? A ova staza je duga nešto manje od 3 km od ove tačke do vodopada. Je li teška? Za uspon veliki nije? Pa nije tako teška, možda nije tako jak uspon, međutim sve vreme se krećemo maltene uz vodu i kroz vodu, sa kamene na kamen, preko mokre makovine, sve dok ne stignemo do vodopada. Dobre. I kroz totalnu divljinu svakako. Kroz totalnu divljinu, tako, super. A koliko je divlje ovde govori to da medvedi na Staroj planini žive baš ovde u Arbinju. Upravo ovde, hoćemo ih sresti, teško, a? A mi bismo voleli, oni ne bi voleli da vide ljude, iako bismo mi voleli da vidimo njih. Sigurno da je tako. Da li je vodopad Tri kladenca posećen često, da li dolaze ljudi da ga vide? Baš zbog toga što je u toj divljini, vodopad nije tako često posećen. Retko kad neko dođe da ga vidi. To je meni još jedan motiv više da mi odemo tamo. Naravno, svakako. Ti vodiš, mi za tobom. Idemo da sretnemo medvede, a možda vidimo i vodopad. Ajde, ajde. Staza sve vreme ide uz reku, što je interesantno i nije ovaj... Mnogo je prijatno, nije vruće, nema ni vetra ovde u šumi. I nije veliki uspon, nije baš i blagi uspon, lagana je staza za sada. Ono što je interesantno je, sve vreme su pored nas kaskade i mali vodopadi. Dakle, sve vreme dok u svom toku reke su vodopadi i kaskade. Staza obeležena. Čak i ovuda, kuda ide staza, protiče reka. Velika je količina vode za ovo doba godine, tako da obećava da će vodopad biti onako u njegovom najlepšem izdanju. Ti kažeš da je ovo jedna od većih divljina na Staroj planini, jel? Jedna od većih, svakako. Najveće divljine na Staroj planini su u stvari Kanjon Vladikine Ploče i predeo gde su vodopadi Vurnji. Ali ni Arbinje ne zaostaje puno za njima. Jovo, šta si rekao, je li ovo potok ili reka? Pa, ovo nije baš tako mali potok, inače ovo je Dojkinačka reka. Ono izvire ovde malo iznad, vazdušnom linijom malo iznad, inače visinski 500 metara od nas. Dojkinačka reka izvire gore na Koprskom platovu, na mestu Tri kladenca. Tri mala jezerca u stvari čine su mesta gde izvire Dojkinačka reka. Ona se pruža odavde sve do Visočke Ržane. Najveća pritoka je Jolovička reka u vikend naselju Vrelo. A kod Visočke Ržane se spaja sa Slavinskom rekom i tu nastaje reka Visočica. Arbinje, u kojem se trenutno nalazimo, je strogi rezervat prirode u sklopu Parka prirode Stara planina. Ovaj lokalitet važi za najlepšu rečnu dolinu na našim prostorima, a posebnu vrednost daju i najlepše smrčeve šume u Srbiji. U Arbinju se nalaze i neki od najpoznatijih naših vodopada, Tupavica, Koprenski, Piljski, Čungunski skok, kao i nebrojeno manjih i nepoznatih. E, sad se već nazire malo vodopad. Ne možemo skroz da ga vidimo, nego samo kroz četinare, kroz drveće. Ajme još malo.
Samo što nismo. Evo ga, pa nisam skonto, zamislio sam se to već. Ali je dobar. Ala. Samo još da se probijamo. Zamislio sam se nešto, gledao sam, uopšte nisam skonto. Ali kida, brate. Baš je lep. Ali je moćan. Ali ovde sad hladno od vode sve. Hladnije je za 10 stepeni nego dole. A tek unutra? Šta? A tek u vodi. Tek u vodi, jel? Ček da pipnem onda. Led ledena, brate. Led. Vodopad Tri Kladenca nazivaju još i Arbinski vodopad. Do pre 10 godina uopšte nije bio poznat široj javnosti. Za njega su znali samo lokalci i planinari spremni na dugo pešačenje. Kada dođete na ovako mesto, osetite smirenje i spokoj. Vreme kao da stane. Dobro, nije klizalo. Prska ovde. Ali je ladna. Opa! Sam sam okar. Ali je dobar. Kida. Mislio sam da mogu da priđe da ostane su, ali ne može ovde sve sipa na ovo kamenje. Vodopad Tri Kladenca naziv nosi po tri jezera koja izviru na vrhu Kopren i od njih se stvara Dojkinačka reka. Ta tri jezera zovu se Tri Kladenca i samim tim i ovaj vodopad nosi njihovo ime. Ako tražite netaknutu prirodu i predele koji će vas ostaviti bez daha, onda je to definitivno Stara planina. Da dođete ovde i provedete 10 dana, siguran sam da je ne možete obići celu. Ovaj vodopad koji smo mi sada obišli je samo kruna cele ove neverovatne staze koju smo mi prošli. Dođite i vidite Staru planinu, siguran sam da ćete kući otići puni utisaka.